Ma dobro sam, brate, dobro je, dobro je. Znaš, nego malo smara ova izolacija, znaš. Ustanem ujutru, radim sklekove, popijem lekove i ništa, brate, ono, ne pomaže. Fale mi živi ljudi, bre. Fali mi normalan život, ono, da vozim kola, da jebe majku ljudima u saobraćaju, da im pretim, da ih maltretiram, se derem na njih, znaš. Šta da radim? Da čitam knjige. Ti bre normalan bre, kakva je to provokacija bre, šta pričaš bre to siso jedna mala, te izlomim bre preko telefona bre, šta nisi teo bre, dobro, ajde, ljubi brate.